pozdrav ljudi, Sarki Gear. Došao i taj dan. Znači, da ćemo dobitnik za tastaturu i miša. Ovako. Ja sam birao dobitnike jednostavno. Znači, bio sam napisao ovo, kako se zove, na papiriću, ili držan hemijsku ruci. Bio sam napisao na papiriću imena. I zatvorač, ovako sam zatvorio oči, okrenuo glavu i zaustavio sam hemijsku i ko je ubo. Bio sam po 5 puta, koliko sam svih 5 puta ubo, taj je dobio. A to su bili samo dvojica. Prvi koji, znači, dobio testaturu, dobio je Matak Car, ili kao nekako se zove na Facebooku, Martin Mata Gramić, je dobio testaturu. Znači, čestitam mu puno, na Facebooku mi se javi, i ja ću stvari ja njemu. I onaj koji je dobio Miša, znači to kad sam malo prebolo bilo izjednačeno između Dušana Colića i Android Gamera. 4-4 je bilo. I onda, znači, samo sam jedan tako krenuo i u bo. I, znači, meni je žao, ali Android Gamer nije izdobio. Izvini, znači, nisam ja kriv, stvarno mi je žao. Ali, znači, bit će još giveaway, znači sljedeći giveaway za 2 nedelje, znači slušalice i joystick. Miša je dobio Dušan Colić, veliki pozdrav za njega. Nek mi se javi na Facebooku i to bilo to ljudi što se tiče ovog kratkog klipa o dobitnicima. Hvala ljudi puno što ste me podržali, znači puno vam hvala što me podržavate na klipovima. Želim da pozdravim znači, samo 3 osobe. Želim da pozdravim znači Adis Gameplaya, znači puno mu hvala na podršci. Želim da podržim Ludog Smajlija, mog velikog prijatelja, i želim da, znači, da pozdravim intro makera, znači Joliful TV, ako mi napravimo intro, veliki pozdrav za njega. I to je bilo to ljudi, vidimo se u sljedećem klipu i čao!